Ako ne očuvamo nacionalnu ekonomiju, nema onda Srbije. Ne postojimo više, nema ni Vojvodine, nema ni Novog Sada, nema ljudi više ničega. Zato je Pokret snaga Srbije prihvatljiv za svakoga, i za leve i za desne. Svi su nama dobrodošli koje interesuje ekonomija i ekonomski patriotizam. To je ono što mi budimo kod naših ljudi. Dosta je više bilo zamajavanja i laži i dosta je bilo više ljudi koji su narod budili i terali u koje kakve ratove i nacionalizme. Mi sa Pokretom snaga Srbije hoćemo da pobedi ekonomski patriotizam. Hoćemo sa Vojvodinom u Evropu. Najveću fabriku u Srbiji, bez krova, kako ja zovem srpski agrar i srpsku poljoprivredu, najveće bogatstvo koje nam je Bog dao, korov prekriva. Mi uvozimo paradajz još uvek, zato što ne vode računa kao državni funkcioneri da zabrane uvoz voća i povrća, ono što naš domaćin proizvede. Ako rodi, onda obore cenu 2 puta u odnosu na ono što su obećali. Ne možemo da lažemo narod, nego kad se obeća, ima da se izvrši, ima da se odreši kesa, ima da se pomogne, da se ta poljoprivreda i ta fabrika najveća naša stavi u funkciju i da čekaju šleperi u red, da izvozimo naše proizvode. Ovo proizvodimo mi, a mi uvozimo 1000 tona ovoga, 1000 tona. Ko sme to da radi, ljudi moji? Probao sam i špansku, i nemačku, i austrijsku, i svakaku. Nema bolje od ove naše. Ova je najbolja. Ja sam srpski kapitalista i treba slobodno tržište, ali sa konkurencijom kad ojača naša privreda i ekonomija, a ne slaba, iscrpljena iz rata i sankcija, koja ne može da se oporavi ljudski, a oni odmah ajmo liberalizacija. Kakva liberalizacija? To se zove okupacija. To je okupacija. Ja ću da vas zamolim, pošto je danas baka Ljubica došla, najstariji član Pokreta snaga Srbije, 100 godina učlanila se sa celom porodicom, da ustanete za baku Ljubicu svi. Veliki aplauz, aplauz veliki za nju, veliki aplauz. Da narod radi, da se zaposli, da ima do posla i da ima do para. Eto, šta da kažem? To je to! Sve im želim dobro, nek napreduju, nek deca vlađaju. Umiru čitava sela, gradovi, nestaju regioni. Ovo je jedina još zemlja jugoistočne Evrope koja ima daleko veći mortalitet i koja svakim danom nestaje. Donećemo zakone, osmislit ćemo stimulativne programe gdje će porodica biti u centru pažnje svake naše vlasti. Hoćemo da brinemo o svojoj deci. Najveća snaga Srbije je porodica. I to ćemo Srbiji da vratimo. Porodicu.
za nas u kojoj se vi ne pitate i ne odlučujete. Nema budućnosti za Srbiju ako vi ne rađate. Nema države ako je vi ne napravite. Nema sreće ako vi niste mirne i sigurne. Neka vas čuju oni koji su zaboravili svoje majke i sestre. Verujem u vas, a vi verujete ne mojim rečima, nego mojim delima. Kad vidim vašu energiju, pamet i lepotu, dobijem još više snage. Hiljade porodičnih preduzeća, hiljade programa sa malim investicijama od 5.000 evra, 10.000 evra, da pokrenemo porodični biznis, da naše porodice budu srećne i da 3 generacije rade u jednoj porodici, a ne da srpsku porodicu rasturamo, a država kad izgubi porodicu i kad se porodica uništi, onda više nema ni države. Srbija veruje. Dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Srbija zna.